Danas smo se okupili u ovom drevnom selu Kupinovu, gde opečemo po drevnom receptu svežu rakiju šljivovicu. Evo ga, majstor Gazdadeki vrti kominu da ne zagori. Istorijski trenutak prve kaplje. Da, dok čekamo da kapne prva kap iz male pipe, idemo na pauzu. Evo ga majstor u staroj sremačkoj narodnoj nošnji, uvezenoj iz Teksasa. Za 5 minuta, a možda i pre. Očekujemo prvu kap ovogodišnje rakije šljivovice, takozvane mučenice. Dobro, Malo napred. A nemoj me daviti. majstor Deki, Na svetlo ti govorim, izađi malo napred. Sidi na taj kraj. A sad se okreni meni. Tako. majstor Deki trenutno pozira. Nemoj da sediš, stoji, mislit će da si već zaginuo, da ne možeš da stojiš. Vidi da ti je sunce, vidi da ti je sunce. To. Majstor Deki trenutno pozira za poznati modni časopis Rakija i Srbi. Ne, kako se kaže časopis, jebi ga. Volite da zoomiraš. U kazanu gori vatra. Da dokumentujemo. Okolo su dva zajebanta. Evo ga, plamen. Plane liže, ovo se diže. Zoomiraj pipu. Čekamo da se zagreju cevi i da poteče rakija. Da počne adrenalin, jebi. Čekamo prvu kap. Gospodo draga. Hvala, izvolite. Pojavio se prvi dim iz cevi. Poštovanje. Zdravstvo. Svakog časa očekujemo da poteče mučenica. Nije mučenica, to će biti blagodarina vatrena voda. Ovdje voda. Vatrena. To kažu indijanci za viski. Ovdje voda ili vatrena voda. E, baš zbog ove pare i stave gazu unutra. I onda ne izađe ništa, nego samo poteče. Sad, koja kap? Indijane. To ili pucval. Te čoškove ubaci na čobanju. Jer čoškove te od gaza ubaci u čobanju. I tako, na koji se vuče i rakije curi po čobanju i baca se. Ja se ne. To ili pucval ako imaš. Kako da izvesti. Dramski pauze. Osjeća se miris alkohola u vazduhu. Koga ispušta? Pa, davđe. Ko je doručko? Pa izlazi para. U gužbi sam bio. Isparava već. Zabeležim. A dobro, ja to kažem. Evo ga, potekla je prva kap od ovogodišnje berbe šljiva. Sa kontaš. Da. E pa rakiju neka ti je sretno i u veselju da te popiju. Da vidimo ozarena lista rakijskih alkoholnih pregavaca. Da vidimo i jačinu. Polako, ti sad 3 decilitra curi. I onda pokaže pravu vrednost. Ali moram sam grupiravom prvom. Jer sad curi neki alkohol. I on je slabiji mnogo nego pravi alkohol. Razumiješ? I sve kaže nići. Što podvrni. To će se nakvasti i onda vuče rakiju. Ajde, opusti se. Ne, ja ga opustim i sad ću se opustim. Tako. Opusti se slobodno. Ne mogu se opustim kad nije pod kontrolom djeno. Čaša se polako puni.
si lijevo. To je pravi omer. Što bi rekli Amerikanci, Moonlight, Jeli, sve je po Plum Brandy. Srđane. Srđane. Pa zato što je kod njih to bilo zabranjeno, to samo na mesečini pek noći. Reci? Jer je sve pod kontrolom medija. Da, da. Multimedijalno pribeležen događaj. Medijski pokriven. Da. Još samo da prodamo autorska prava za emitovanje. Pa da nam krene. Samo pazi, uvati ga za glavu, da se vidi ko radi. Tamo da snimiš ovaj kominu. Evo, da obiđemo i zlatne rezerve za sledeće kazane. Ovo je poluprerađena sirovina koja čeka da ode u kazan na pečenje. Jedan široki kadar. A sada bi bio red da i mene neko snimi. Da i snimatelj dođe na tapet. Drva smo prineli. Polu total. Ide li to? Boga mi, treći kazan danas. 3 po 3. 3 po 3, bit će 100 kila. Biće nekad nešto od nas. Da nam samo vreme posluži da ne padne kiša do sutra, da ispečemo surak. Oni buvaju orak. Evo počelo je da teče. Jel krenuo? Krenuo. I treći kazanče krenuo da curi. 25 litara do sada. Pa malo li. Na ovu. Čekaj ovo da zumbiram. Ja sam malo pristan. Znači ovo je čobanje. A ovo je čista domaća zozovača. Ko popije dobije Ima nagradu. venac i sada, ali ima i posle. Ko popije dobije nagradu. Ko popije dobije venac od cveća. A da penuša, penuša. Stručnoj i naučnoj validaciji jačine alkohola. Ne, prisloni. Standardizovanim procesom po ruskom gosударственnom standardu, takozvanom GOST-u. Utvrđujemo jačinu rakije od Deva, zakreni ga na stepene. Ne vidi se to. Evo ti bre 60. Zesaš. Pa jesu, ali ovde nešto rezolucije. Možda će se videti posle. Bilo je više ranije. Jeste. No dobro, evo ga stršljen, neizbežni. Pratilac.
Gde si? Hornet. Da.